Folk pevač Bojan Tomović pokušao je da se ubije. Kako se saznaje od Bojanove rođake, on se predozirao sedativima i nalazi se u kritičnom stanju. Hvala na brizi, samo da kažem da moj brat nije umro. Kritično jeste, ali je živ. Isprali smo želudac, na infuziji je stalno, ali nikako da dođe svesti, ne budi se uopšte. Kažu da je u nekoj polu komi i da on sve čuje. Ali su mu davali adrenalin zbog slabog pulsa, a pritisak mu je bio 70/40. Ovdje u Crnoj Gori lupetaju da je umro, pre vremena sahraniše živog čoveka, rekla je Bojanova rođaka.